Evo, ja se nalazim u kući Vuka Karadžića. On je bio reformator naše azbuke, tako da mi imamo najsavršeniju azbuku na svetu. Zahvaljujući njemu. Evo, ovo je njegova kuća. E, sad ću polako da uđem u njegovu kuću. Kuća još iz onog vremena. Tako izgleda. Ima dosta. Kuća vjerodostojno prikazuje. Ovo je bio njegov krevet. Evo Vuk Karadžić. Evo gusle su ovde. To je bio instrument tog doba. I evo kuhinja kako je izgledao. Evo mene u Tršiću, rodnom selu reformatora naše azbuke, Vuka Stefanovića Karadžića. Sad idemo polako ka njegovoj kući. Evo kako izgleda. Lepo ta priroda u okolini. A sad polako, kao što sam rekao, idemo do Vukove kući. Evo potočica moje desne strane. Evo Vukova izreka. Blago onom ko zna da ne zna, hoće da zna. Svuda su izreke Vukove, što je on govori. Gracias.